Pre svega želim da pozdravim naše prijatelje iz Mlekarske škole, da im odam jednu vrstu priznanja prvo na borbi koju čine za očuvanje starog pirotskog brenda i da im čestitam na tome što u specifičnoj formi učeničke kompanije uspiju da održe kvalitet ovakvog proizvoda. Ja zaista smatram da je ekskluzivni proizvod pirotski ovči kačkavalj, a kada govorimo o organskom siru i organskom kačkavalju, siguran sam da će taj proizvod naći svoje mesto na tržištu. Verujem da je tržište Srbije, što da ne i dalje, platežno sposobno za ovakav proizvod. Mi ćemo sada i da probamo, uopšte ne sumnjamo u kvalitet i ukus svega toga, ali sa druge strane, proširenje proizvodnje na ovakav način možda znači da je to još jedna šansa da se mladi vrate na selo i da Pirot zaista se vrati na onu poziciju jednog staroplaninskog ovčarskog kraja koji i gde je ovčarstvo jedna od baza ekonomije i ekonomskog razvoja u Pirotu. Ja zaista hoću da sada poželim sreću u lansiranju ovog novog proizvoda. Nadam se da ćemo zajedno sa gradom uspeti da učestvujemo na određenim projektima koji će pre svega pomoći brendiranju tih novih proizvoda, a kasnije marketingu, distribuciji i naravno prodaji. Srećno u daljem radu i nadam se da ćemo za neki godinu, dve svedočiti vašim daljim uspesima u proizvodnji.